Danas je 3. novembar i posle 3-4 nedelje neprestane kiša osvanuo jedan lep i sunčan dan. Kao što se može vidjeti iz priloženog, naše komšije su uzele da popravljaju crepove na zgradi sada u novembru, a nisu to uradile preko leta. Sačekali su 5 do 12. Englezi. Danas idemo u jedan shopping u Slavu, mesto koje se nalazi oko 20 milja pored Londona. Idemo u poljsku prodavnicu koja se zove Mlečko. U ovoj prodavnici je moguće naći namirnice koje su veoma slične namirnicama iz naših ex-EU zemalja. Znači mogu se kupiti salame, sirevi, paštete, jogurt, pavlaka itd. Ja moram da parkiram ovde auto napolju na ulici zato što u mojoj zgradi imam parking samo za jedna kola i onda ova druga kola moraju da budu napolju na ulici. Ovde je jedino besplatno, ali nekada stvarno ume da bude problem da se nađe parking mesto, pošto u onoj drugoj ulici se plaća, ne da se plaća, nego je zabranjeno, a ovde je besplatno, ali je uvek zauzeto. Sada ću da se okrenem i da se vratim nazad, idemo da pokupimo Dukija i Sofku i onda krećemo na put. Evo, ulazim u dvorište. Da ću da se okrenem u rikverci da sačekam da dođu dame, pa krećemo u shopping. Evo, stiže Sofka. Sada ćemo da je vežemo. Ona ima svoj car seat. Obavezno mora da se veže. Pošto je toplo napolje, malo ću smanjiti temperaturu. Neću da grejem, skidamo kapu. I Sofka dobija svoju knjigu za čitanje i spremni smo za put. I evo, stižemo u Slavu. Ovo ovde su sve nove zgrade. Sve se novo izgradilo. I ovde, sa leve strane se nalazi parking koji je slobodan, koji je u stvari besplatan nedeljom. Tu ćemo da parkiramo. Ovo je dosta blizu High Streeta. Tako da, uglavnom, kada dolazimo u nedelju da kupujemo neke stvari, parkiramo ovde ispred ove agencije za iznajmljivanje nekretnina. Da je to 9 do 5 se plaća od ponedjeljka do subote, znači nedelja je besplatno. Ovdje ćemo da ostavimo kola. Sofka će malo da sačeka dok ne izvadimo kengura i onda krećemo na put. Zube. Evo, ovo je udaljeno nekih 5 minuta od High Streeta.
Ovdje nešto palo sa drveta, neki plodovi, neki sve se ulepilo na putu, baš je odvratno. Ne znam šta je ovo. Popadalo s drveta. Tako? Neke bobice. I evo stižemo na High Street. Ovo je jako, jako prometno ovdje. Ima jako puno raznoraznih prodavnica. Marva. To je neka prodavnica gdje je moguće naći čak i srpske, bosanske, hrvatske proizvode. Tu se može naći plazma keks. Može se naći futoški kupus. Svašta nešto. Uglavnom tu je muslimanska hrana. Ovo su neka voća i povrća. Ovdje ima neki... Rumunska isto neka prodavnica. Preko puta je sklep, to isto neka poljska prodavnica. Tu je moguće naći čak i mađarske proizvode. Kobasice, vajkrem. Sireve, trapiste, šunke, svašta nešto. A mi idemo u Mlečko, on se nalazi na samom kraju. Tu blizu ove autobuske stanice. I evo stižemo do Mlečka. Ovdje uglavnom dolaze Poljaci, 90% dolaze Poljaci da kupuju namirnice, mada sam vidio da dolaze i iz istočnoevropskih zemalja, dosta njih, da kupe proizvode, pošto su uglavnom u istočnoj Evropi proizvodi manje više slični. I ovdje kada se uđe, odmah na početku se nalazi deo sa voćem i povrćem, sa desne strane se nalazi povrće. Povrće je dosta dobro kvaliteta. Nije organsko, ali je dosta sveže i cena je pristupačna i dosta je bolje nego u ovim klasičnim engleskim prodavnicama. Sa desne strane je povrće, a s leve strane je voće, mada ovdje ima mešano, dole isto ima povrća. Ovdje je paradajz, krompir, luk, krastavci. Svašta ima. E, ovdje se nalaze ovi raznorazni mlečni proizvodi. Raznorazni poljski sirevi, namazi. Tu se može naći nešto slično kao našoj pavlaci, što mi koristimo. Postoji oni topljeni sirevi. Postoji čak i smesa kao sa, napravljena od masti, čvaraka. Toga se mogu praviti pogačice. Ima ovdje putera, ima... svašta voćnih jogurta itd. itd. Evo dole su ovi topljeni sirevi, to je kao što ima kod nas ono zdenka što se zvalo. Postoje raznorazne, s raznim ukusima, ima klasičan sir, ima sa mešavina neka sa nekom paprikom i sa gljivama i šta ja znam. Ovo su gore mladi sirevi. Mi ovdje obično kupimo jogurt ili kefir, a ovo ovdje su njihovi sirevi. Znači postoje neki edam, trapist, ovo ono. Uglavnom cene su pristupačne, za kilo je oko 6,5, 7,5 funti, 8 funti maksimalno. E, ovdje su ovi suhomesnati proizvodi, ovdje ima razno raznih salama, ima jedno 30-40 vrsta salama, ima i kobasice, i šunke, i kulena, i slanine, i svašta ovdje možda se nađe. Isto tako cene nisu loše, ono kreću se negdje od 6,5, 7 funti pa na više. Ima neke salame koje su stvarno jeftine, koje su 4 funte. Evo ovdje na početku se nalazi ovaj deo sa suhomesnatim proizvodima i onda na samom kraju se nalazi deo sa svežim mesom. Ovdje ima i raznorazne viršle i kobasice, tu je oko 5,5, 4, 5, 6 funti, zavisi kako koja. Stvarno su jako lepe kobasice, slične su kao naše srpske kobasice, punjene su sa paprikom,
a levom paprikom onako malo pomešane i baš su onako pikantne. Nisu ove kao ove engleske kobasice su samo meso bez paprike, bez ikakvih začina, ono baš su odvratne. Evo, ovo je deo za meso, ovde može da se kupi leveno meso, ima juneće, svinjsko, ima raznorazno piletina, pileće grudi, bataci, ima svinjetina, mislim stvarno super i jako je dobro meso, pogotovo govedina, ako da pravimo gulaš, ono primetio sam ako kupim goveđe meso ovde u engleskoj prodavnici, posle 2-3 sata kuvanja ono je još uvijek tvrdo, a ovde je dosta onako svežije, dosta je boljeg kvaliteta, kao da je mlađe ovaj meso, nije toliko staro. Sada ćemo malo da se prošetamo ovde između ovih rafova da vidimo šta ima dalje. Tu su sve neki poljski, ima tu svašta, stvarno ima nekih raznoraznih namaza, ajvara, nešto slično kao ajvari, ima razne neke supice, ima stvarno koliko ima vrsta ulja. Evo, ovo su sve paštete, znači ovo su paštete iste kao naše srpske, pošto ove engleske paštete su totalno drugačije, uopšte mi se ne sviđaju. Evo, ove su iste kao kod nas što mogu da se kupe. Znači ima i ovdje raznoraznih ukusa, ovo je neka sa paprikom. Ja uglavnom uzimam tu sa paprikom i ovu. Ovo ne znam ništa, ovo je malo kao onako pikantnije. To su sve jeftine, zato ta velika pašteta je možda funta jedna ili manje od funte. Ovo su sve mesni naresci. E onda ima tamo ove neke ribe u konzervama i tako dalje i tako dalje. E ovo su ovde slatkiši, znači ima Milka, ima neki, pošto Milka nije tako popularna ovde u Engleskoj, a ovo su sve neke marmelade, neki keksovi, neki punjeni i neki poljski slatkiši. Nisam nikada probao, ne znam kakvi su, možda jednog dana i probam da vidim na što to liči. Ovo mora dobro da mora da je dobro ukusa. Isto tako imaju i ovde ove kao kod nas što imamo one slane kao one grisine slaništa pići. To može se kupi ovde, to je jeftino, to je 79 penija, nije ni jedna funta ova velika kesa. Neki keksovi raznorazni. Ima tu da se ukupe i krastavci koji su dosta dobri, podsjećaju na ove naše, a ovo su neki njihovi, neki senfovi, neki namazi, neki kao neki ren i šta ja znam, to sam probao, ono, ali ne jedem to toliko često. I ovde evo ljudi kupuju, tu je baš jako velika gužba, čeka se uglavnom vikendom po nekih 10-15 minuta, stvori se dugačak red i onda ljudi čekaju. Uglavnom može i da se isproba hrana, stave gore neke nove kobasice ili neke nove salame i onda ljudi mogu da isprobaju pre nego što kupe. Ali uglavnom gužva je velika i 90% su Poljaci, ovde dolaze Poljaci. Evo, ovo je deo za mene, ovo su piva, poljska piva. Ima ovde raznoraznih poljskih piva. Probao sam par komada, nisu ništa posebno. Uglavnom, engleska piva su dosta bolja, ovo su sve lageri. Nisu loši, ali ništa specijalno. Evo, ovo je odjeljak za slatkiše, ovde može se kupe torte, a ovamo je deo za alkohol, tu se kupuju žestoka alkoholna pića. Primjer, viski ili šta ja znam, sad ne znam, tu vjerojatno postoje neka poljska pića. I evo, ovako izgleda kasa, ono, izgleda kao u komunizmu, ono, pre 50 godina, otprilike. Samo što nema, ono, da se kuca, ono, cifre manualno, ali ovako, jako je mala ta traka i mogu samo jedna, jedna korpa može da stane. Tako da, ono, ima dve kase i, eto, to je.
Ajde. Ja to, završili smo sa shoppingom, nećemo ići danas nigde više. Sofka je pospana, tako da idemo kući. Se vraćamo opet ovim High Streetom. Inače, padala je kiša i jako je klizavo ovdje, tako da moramo da pazimo kako hodamo. Ima dosta ovih lišća na asfaltu i baš dosta klizi. Evo, ovo preko puta je isto jedan poljski, zove se Tani sklep. Tu sam bio isto nekoliko puta, tu sam nalazio mađarski ovaj Vajkrem da se kupi, a ima isto tako poljskih proizvoda ovde, mada nekako mi se više sviđa mlečko, kao da je malo bolji izbor, tako da mi smo navikli na mlečko, a nije ni ovde loše ono, možda dođemo i ovde jednom drugi put pa snimimo i to. I evo ovde još jedan pogled na High Street, sada neću ići, ovaj High Street se produžava skroz tamo do drugog kraja, tu se nalaze neke raznorazne druge prodavnice, ali sad ne idemo tamo, vraćamo se nazad, idemo do auta i palimo kući. Evo, stižemo, sad ćemo da se popakujemo, da ubacimo u gepek. Sve stvari koje smo kupili i palimo nazad. Znači ovdje je jako veliko gužva, jako je prometno, mora se paziti kada se ulazi u auto. Jure svi, voze 30 milja, neće niko da uspori, moram da gledam jako brzo da uđem, zato sam i savio retrovizor da mi neko ne odvali, sam vidio da ljudima otvale retrovizor, uopšte se ne zaustave, samo prođu. Nadam se da ste uživali u videu, pozdrav i vidimo se u sljedećem klipu.